Manastir Svetog Luke, desetak kilometara u brdima iznad Varvarina, čudo je naših dana. Samo pre 4 godine na ovom mestu vladalo je trnje i neprohodni čestar, zastrašujući i za avanturiste poput Indiane Jones, opisuju nam naši svedoci. Danas taj isti proplanak nad pitomom Moravskom dolinom, kultivisan je vidikovac oivičen dekorativnim zidom i masivnom srednjevekovnom kapijom, pun cveća i drveća. Odavde se pruža uzbudljiv pogled desetinama kilometara u daljinu, sve do Paraćina, Jagodine i Svetozareva. Šta više, kažu nam, ako umete da gledate, odavde su perspektive još prostranije, jer manastir Svetog Luke postaje novi duhovni centar koji raste i inspiriše okolinu. Iguman je arhimandrit Aleksej Bogićević. On je prvi put stigao na ovo zapustelo manastirište 2002. godine. Obnovio je crkvu i konak, regulisao korito potoka koji teče kroz portu, ozidao česmu. Podigao jedan zvonik, pa drugi, još veći kulu zvonik i nabavio velika zvona čiji gromoglasni tonovi svake večeri i jutra plave Moravsku dolinu, rasterujući nad njom magle i utvare. Otac Aleksej boravio je duže i oblikovao se kao kaluđer u manastiru Dečani na Svetoj Gori, pa potom 4 godine u Svetoj Zemlji. Susretao se sa mnogim najpoznatijim pravoslavnim duhovnicima prošlog veka. Boravio je u Divijevskom manastiru Svetog Serafima Sarovskog, odakle je nedavno doneo za svoj manastir i deo Svečeve kaluđerske mantije. Magistrirao je 2000. godine na Solunskom univerzitetu, a njegov rad, Hilandarski monasi u upravi Srpske crkve, štampan je i na grčkom, do sada je imao 3 izdanja, u pripremi je 4. Neobično blagu jesen sa svojim vernim pomagačima on koristi za dovršavanje aktuelnih građevinskih radova u manastiru. Kad god je u prilici, odgovara na telefonske pozive vernika, jer i on sam postaje sve poznatiji duhovnik u Srbiji. Drva su spremna za zimu, a razgovor, kraj još neupaljene manastirske peći, započinjemo njegovim prisećanjima na dan kada je zamonašen. Otac Aleksej seća se dobro da je to bilo za Svetog Stefana Dečanskog, za slavu manastira Dečani, i da je tog 24. novembra u Dečanima bilo veoma hladno. Mene je zamonašio sadašnji patrijarh Pavle, ali mi je duhovnik bio otac Makarije. Pre bdenja na 2 sata me ispovedao i sećam se toga. Kaže, nemoj sada pobegneš posle ispovesti. Da, i kaže, čuvaj se, nemoj nešto da ostaviš za strašni sud. Ja tad nisam to mnogo shvatao šta je, ali uglavnom posle da, sigurno. I za vreme, u toku bdenja, pred kraj jutrenje, se dogodilo i to monašenje. Tom prilikom sam dobio ime Konstantin. Opet po Jaroslavskom svetom blagovernom knezu Konstantinu, koji se proslavlja 3. oktobra. Nekako od uvek su Rusi igrali ovako ulogu u mom životu. Nekad svesno, nekad nesvesno, s obzirom da je u Dečanima bio taj uticaj i pre nas i ostao taj ruski duh. Otac Makarije, to je sad jedna mala digresija, on je živao u manastiru još za vreme arhimandrita Teodosija Rusa, koji je bio ataman Kozaka, to vam je možda i poznato. Tako da ta priča o ocu Teodosiju i za vreme moje bila vrlo živa. Njega su čak i šiptari mnogo poštovali. I bio je poznat kao baćuška. Taj duh je ostao nekako, verujem, do i mog odlaska iz manastira Dečan.
samo monašenje proteklo, svečano je bilo dosta, kao što rekao, monaha i monahinja. To je bilo monašenje u rasoforstvo. Postao sam rasoforni inok. To Rusi razlikuju inoka od monaha. Te monah ću postati tek 10 godina kasnije, 85. Ali sam voleo to ime Konstantin, zvani Kosta, i danas su me mnogi me zovu tako. Otac iguman je tumačio moje ime kao tvrdoglavko. Da, to je meni bilo simpatično, mada je imalo i drugo značenje kao konstantan, stalan, stabilan, mada nisam bio možda toliko stabilan. I eto tako je počelo to moje monaštvo, a zatim sledeće godine sam postao đakon i dosta dugo sam bio đakon u manastiru Dečanima. Tu sam proveo dobre 24 godine. Tako da su Dečani od uvek, da kažem od uvek, jer sam sa 11 godina stupio u manastir, tako da je to manastir mog detinjstva i moje mladosti. I danas kad sanjam, ja sanjam Dečane. Ne sanjam kuću u kojoj sam rođen, sanjam Dečane. Svaki kutak je ostao nekako duboko u meni. Kao iskušenik manastira Visokih Dečana, privatno sam davo ispite iz bogoslovije. Imao sam tu sreću da to je prvi put su maturanti iz Prizrenske bogoslovije pozvani od Hilandara da posete Svetu Goru i da beru masline. Te sam nekako i ja uskočio, iako tad nisam bio maturant, zahvaljujući sadašnjem vladici Niškom, gospodinu Irineju, koji je bio tada rektor bogoslovije. Nekako se brzo to sredilo da dobijem i pasoš, iako nisam bio punoletan. I tako sam prvi put video more i video Svetu Goru. Takvu kakvu sam je onda doživeo, takva je Sveta Gora i danas u meni. Drugačije je nekako ne prihvatam, bez obzira što je pretrpjela izvesne promene, ja se trudim da te promene ne vidim, nego onako kako sam je prvi put doživeo. Ja se odlično sećam, postao je jedan jedini autobus koji je čekao brod u Dafniju. Njime smo se mi, što bi se reklo, popeli do Kareje. To je bio jedan onako onaj autobus, kako da ga uporedim, kao iz filma Ko to tamo peva. Da. Koji je putovao tih 15 kilometra preko sat i po, znate. Imali ste uvek osjećaj da će da se surva u provaliju prema moru, ali on je ovako terao svoj put do Kareje. Puteva zaista nije bilo, čak ni taj put nije bio ni asfaltiran, čak ni betoniran, jer su kasnije počeli da betoniraju određene delove puta. I to je važilo pravilo. Izuzev tog autobusa, ponegde nekog traktora, samo mazge sam video tada i viđao. Tom prilikom smo mi prepešačili preko 3,5 sata od zografskog pristaništa do manastira Hilandara. I taj prvi pogled sa brda, negde u popodnevnim satima manastira Hilandara, i danas ja pamtim. Iako je, nažalost, većim delom izgoreo. Tad sam upoznao divne starce u manastiru Hilandaru. Nije bilo mnogobrojno bratstvo. To je bilo možda najteže vreme za manastir Hilandar od 70. do 80. godine. Nije ih bilo čak više od 12-13 monaha u bratstvu. Ali su nekako starci bili dostojanstveni. Svaki je ličio na patrijarha Avrama. Kako je izašao starac Mojsije, Nikanor,
bio ta starac Danilo još živ, pa starac Arsenije, kasnije s himonaha Gaton, oni su se još, starac Mitrofan, oni su se računali još u mlađe. Potac Grigorije čuveni koji je sada u Jerusalimu, već nije sada, već dugo godina, još je tamo. Nekako, kad su izašli da nas dočekaju, imao sam osjećaj da žele, pored nas, da zagrli ceo svet, znate. Takav je bio njihov neki osmeh, pun ljubavi, i to je meni ovako bio podstrek kakav bi trebalo da budem i ja, mada nisam takav, nažalost. Vitković beše, da, Grigorije Vitković. On je umro te godine na 20 dana pre nas. Kako smo posvetili Svetu Goru, posvetili smo Svetotrojicku isposnicu i bili smo u prostoriji gde je boravio možda 5-6 dana pre nego što se upokojio. Da, toga se odlično sjeća. On je jedini smeo da prespao, ja sam tako čitao. U toj isposnici plašili su se. Da, to sam i ja čuo, to nam je pričao monah. Sada je u Karolji otac Simon ili sada je on Simeon, a možda čak i Serafim, čuo sam umeđu vremenu. On je tada bio mladi monah i crkvenjak manastira, te nas je on vodio do crkve Svete Trojice, do isposnice Svete Trojice. I tako sam tom prilikom čuo tu priču. Da ima demona tu kao nekih starih, pa tako se govorilo, ne znam. Da samo jaki monasi mogu, da prespavaju u Svete Trojice. Zato više niko i ne spava. Predložio da posetimo manastir Stavronikitu, ali nije rekao da je tamo starac Pajsije, nisam ja mnogo znao o kome se rada. Ja sam se tek nekako zamonašio, to je znači te 75. godine, početak 76. veliki post. Tako je to bilo. I tek posle bogosluženja neko je prišao i tu pozdravili smo se. Ja sam saznao u toku manastirske trpeze, koje isto rano posle bogosluženja, da se to radi o starcu Pajsiju, sedeli smo zajedno, jedan pored drugoga. To je prvi taj ovako dodir sa njime, ali mi je ostao upečatljiv. Iako ništa tad nismo progovorili, niti sam ja znao grčki. A drugi susret sa starcem je bio dokad je prešao u Keliju Panaguda, tu negde blizu Kareje, posle Vaskrsa, 84. godine. E, tad sam već mogao malo i da porazgovorim sa starcem, dok je pravio brojanice, tako par pitanja sam mu postavio i sećam se, pitao me odakle sam i rekao sam mu da sam rodom iz Metohije, iz Pećkog kraja. I onda mi on kaže, tamo ima puno Albanaca? Ja rekao, da. Kaže, oni su sirov narod i kad bi bili pravoslavni, bili bi najjači vernici, najjači pravoslavni. E, to mi je tada rekao i tu na tome smo se zadržali što se tiče njih i dao mi je par tako saveta kao tada mladom monahu. Jel možemo da čujemo te savete, bar neki? Govorio mi da će biti mnogo iskušenja. I da će biti sve više ova smutna vremena koja tada još nisu bila toliko vidna. I da ću se obresti možda često negdje gde ni sam ne mislim da ću biti tamo, ali da me Božja ruka neće ostavljati nigde. To mi je bila velika uteha. I stvarno se tako i događalo. Bio sam na raznim ivicama, provalijama, ali nekako u zadnjem momentu uvek me Božja ruka
izvlačila iz svega toga i evo, dočekao sam ove godine koje sam dočekao. Blagosloven jesi, Gospodi, Gospodi Bože moj, возвеличу сам неси. Starca Porfirija video sam negde tri puta. Prvi put 77. godine, sadašnji vladika Bački, gospodin Irinej, bio je na postdiplomskim studijama u Atini, te sam, eto kao mlad monah, već, da bio sam već đakon, sišao prvi put u životu do Atine, vozom, i bio sam gost sadašnji vladike Irineja, i prve nedelje rekao da ide da služi u metohu manastira Pendelija na doma Katine i tako sam ja pošao sa njime. Nisam znao o kom se starcu radi, jer sam vidio jednog starca sa plavim očima, onako više mi odgovarao da je Rus nego da je Grk. Starac nije služio jer je bio bolešljiv. Bilo je dosta omladine, posle sam shvatio da su to njegova duhovna deca. I tačno znam i datum, bila je nova godina po novom kalendaru. Dakle, Sveti Vasilije Veliki i dosta je te njegove dece slavilo imendan. Posle liturgije bili smo u jednoj prostoriji gde smo posluženi i onda je svako nešto pevao. Ja tad malo sam što razumeo. E sad je trebalo nešto da i ja pevam, pošto vladika Irinej nešto sa sluhom baš i glas mu je malo slabiji, mada u svemu drugom je vrlo jak. Naravno, trebalo ja nešto da pevam. I pevao sam tamo daleko i jednu šiptarsku pesmu. Da, šiptarsku pesmu koja je vrlo lepa i vrlo lepo značenje ima. To ste naučili u Dečanima? Da. Moji su svi znali šiptarski, naravno. Ja nisam, malo nešto. I vladika Irine i sadašnji je prevodio starcu. On je samo ćutao i gledao me. I posle toga izvadio jedan džepni krst drven. I blagoslovio me. I vladika Irine mi je preneo da je starac rekao da uvek pevam. Pa ja i danas pevam i kad mi se ne peva. Da. To je prvi susret i onda još dva puta, možda u roku dve godine, imao sam susret sa starcem. I eto, to je ostalo ovako meni danas kao jedna uteha, da sam ja sreo ta dva divna starca, kasnije i Rusa starca, jer ja imam o čemu još i da pričam. Ako možda mnoge savete nisam prihvatio i slab sam, to je ne živi možda po savetima staraca, ali bojim se ovi mlađi danas da neće imati o čemu da pričaju. Je li istina da ste i kapu koju sada nosite dobili od starca? Da, to je kad sam imao susret sa starcem Pajsim u Panagudi, tad mi je dao ovu kapu, pletinu koju vidite. Ljubomorno je čuvam i nosim je samo zimi. To što leti možda malo i toplo, ali nekako pokušavam da je sačuvam. Sledeći starac koji je odigrao glavnu ulogu u mom životu jeste starac Ignjatije Rakša, koji je poticao iz Optine, od tih poslednjih staraca iz Optine, koja kada je zatvorena 26. godine i monasi proterani,
on je pripadao katakombnoj crkvi u Rusiji do 1941. godine, onda su ga Nemci internirali i bio je u Nemačkoj do 1947. E, kada je Izrael osnovan kao država, on je došao u Izrael i živao je na reci Jordanu u manastiru Jovana Preteče do 1967. Kada je Jordan postao granica Izraela i Jordana, on se naselio u manastiru Avraama i Sare u Hevronu. I tu se upokojio 86. godine na Svetog Savu srpskog. Moj susret sa njime bio je 84. na Petrovdan. Ja sam tada otišao u u Svetu zemlju na poklonjenje svetinjama sa jednom grčkom grupom, pošto sam bio u Svetoj Gori i tako je bio neki dobar predlog i uspeo sam da odem misleći da ću biti 7 dana. Zahvaljujući susretu sa njime ostao sam 5 godina. Mnogo mi je pomogao u životu i on mi zamonašio u malu shimu u oči Božića, dakle na badnje jutro osvanuo sam kao monah, još sam bio tada đakon, Aleksej, u časti svetog novomučenika, carevića Alekseja. U to vreme još Moskovska patrijaršija nije njih kanonizovala, ali jeste zagranična crkva. I verujem da sam ja prvi od srpskih monaha koji je dobio ime po novomučenicima ruskim. To je sve bilo u manastiru? Da, ja sam živeo u manastiru po blagoslovu patrijarha, sada blažno počivšeg Diodora. Živeo sam u Vitlejemu, u mestu rođenja Hristovog. Pa dobre 4 godine palio sam kandilo na mestu rođenja Hristovog. A jedno vreme po blagoslovu patrijarha čuo sam i muzej u samom Jerusalimu, ali mi se nešto tamo nije dopadalo. Više sam osjećao Vitlejem. A Baćuška Ignjatije blagoslovio da svake nedelje i praznika, pošto u Vitlejemu se ranije završava liturgija, da sednem u šerut, to je onaj taksi sa 7 putnika, i pravo za Hevron još 36 kilometara. I stizao sam tamo uvek negde na pola liturgije koji je starac služio, a otac Georgije monah pevao. I onda sam s njima boravio negde do pred mrak i opet istim putem vraćao se u Vitlejem. Da, to je. Tako da sam imao tu sreću da starca onako gledam i slušam 2 godine do njegovog upokojenja. E, posle sam ostao, kako je on rekao, dokle Bogu bude ugodno, bit ćeš ovde, onda se vraćaš u svoj narod. Jel možete još eventualno nekog razgovora sa starcem Ignjatijem da se setite nekih njegovih pouka? Uvek mi je govorio kad je neka teškoća naiđe, da se uvek setim da moje sećanje uvek vodi ka vaskrsenju. Naravno, do vaskrsenja moramo da prođemo taj put krsni. Kad gledamo krst, moramo uvek da gledamo i trnovenac na njemu, ali da on vodi ka vaskrsenju. To je krajnji cilj. I da se radujemo, bez obzira na teškoće. I zaista, kroz taj moj dosadašnji život, bilo je zaista mnogo teškoća i da mi nije bilo toga da uvek stvarno se sećam na vaskrsenje, bilo bi zaista teško. I uvek je tražio da se trudim, da služim koliko mogu i da se pričešćujem. Jer bez oboženja, kaže, mnogo je teško. Biće mnogo teško, ova smutna vremena, tako je znao da se izražava. I kaže, bez tog imuniteta, kako izdržati uopšte teškoće? Jer ako nemamo duhovni imunitet, on je sličan i fizičkom. Ako nemamo fizički, nema koji virus ga neće napasti. Tako i duhovni ako nemamo. Ako ne držimo post, ne ispovedemo se, ne pričešćujemo, onda zaista sve može da nas napadne. A kako se onda izboriti? Zato ja danas nastojim, za sve oni koji dolaze ovde, da se trudim. Trudim se da se pričešćuju što češće i da paze na sebe. Pa,
dočekat ćemo vaskrsenje, to je najvažnije, ono počinje još ovde na zemlji, to je nama bitno. To je već 20 godina kako slavim imendan baš na dan ubistva carske porodice 17. jula, a posle sečenja kolača imendanskog, slavljeničkog, uvek vršimo i parastos Draže Mihajloviću. To još i onda kad nije se smelo i sad kad se sme, to uporno se ovde čini i bilo gde da sam bio. I uvek se nekako dogodi da to bude zaista to što kažu Rusi. Dođe od nekud i naroda i sveštenstva i praznik. Nekako ove godine se dogodili desetogodišnjica ovog manastira, možda trećeg po redu. Te odmah za Svetog Prokopija bilo osvećenje jedinstvene crkve u Srbiji, koja je posvećena, paraklis naš, što bi mi rekli, ili kapela, u zvoniku, Knežovoj kuli, Svetom caru, Nikolaju Romanu i svetom mučeniku caru Lazaru Srpskom. I to je bilo nešto zaista neviđeno. Preko 1000 ljudi je prisustvovalo i što je za nas bilo zadivljujuće, pojavili su se i Rusi. I doneli su ikonu svečano carske porodice mučeničke. I ona svečano, videli ste, nalazi se u paraklisu koji je jedinstven u Srbiji. Tako da opet neka veza se obnavlja i verujem da zajedno sa svetim carom Lazarom da nas štiti sveti mučenik car Nikolaj sa svojom mučeničkom porodicom. Vi mislite da Draža Mihajlović može biti srpski pandan, recimo, caru Nikolaju? Mada neki govore da svetac treba da postrada za veru, pa možda zato predlozi da bude kanonizovan. General Mihajlović nisu na mestu ili ne znam, ili imate neko mišljenje o tome ako hoćete da ga kažete? A ovako, ja boraveći u Grčkoj, tamo sam imao sreću da ovako vidim da tamo postoje takozvani etnarhis, etnomartiras i agios martiras, znači nacionalni mučenik i sveti mučenik. Ja lično mislim da je Draža ovako nacionalni mučenik, što je tačno. I nije slučajno ubijen isto negde posle dva sata, oko dva sata po ponoći 17. jula 45. godine, carska porodica isto stradala oko dva sata 17. jula 18. godine. Čak, koliko sam onako malo saznao, na sličan način. Isto i Draža Mihajlović prvo je pucan u njega, onda je boden bajonetima. Isto je to činjeno i sa carskom porodicom. Mi lično mislim da to nije ništa slučajno, da je to nešto namerno urađeno. Hteli mi ili ne, Draža je bio zaštitnik pravoslavne Srbije i srpskog naroda, što je i car u Rusiji bio. I trebalo je to skloniti. Ja sam to nekako rano shvatio, i držim se toga, je to jedino što mogu da se odužim, to je da ga pominjem i da držim parastos tog dana. I drago mi što sam ja to činio kad mnogi nisu to činili, nisu smeli. E, danas je to već dosta javno i ide svojim nekim tokom. Šta će dalje biti, ne znam. Budi slava. Thank you.
imamo, vi znate, lepo mirotočivo ikonu Svetog Luke, koja je opet došla iz Minhena. Tamo je promirotočila, ovdje i dalje mirotoči. Jedinstvena ikona koja mora da ima cveće oko nje. I to mi smo obavezni. Evo, danas ste vidjeli da smo promenili. Donosi to. Sa doktorkom koja vam da. Suvo cveće dajemo narodu, a tu se stavlja sveže. Prilike na dve nedelje se menja venac. Ta ikona mirotoči i danas. Imamo par divnih svedočanstava u toku službe da krene da mirotoči. Dobili smo nedavno, posle 4 godine traženja, naš vladika se zaista tu potrudio da dobijemo i delić moštiju svetog apostola Luke. Sad smo kompletni, imamo ikonu, imamo mošti svetog Luke i tog dana je promirotočila opet ikona na očigled preko 200 ljudi. To je jedno. Drugo što se tiče tih novčanih sredstava, ja ne znam otkuda je sve to. Zaista ne znam. I tako se dogodilo da sam upoznao par ljudi iz Ciriha, iz Švajcarske i bivao sam gost par puta. I stekao sam tako nekako svoj duhovni krug tamo i priznajem da nas oni dosta pomažu, mada imaju svojih problema. Ovamo što se tiče naroda, običan narod ovdje kod mene dolazi. I taj narod običan sve više siromaša. Kako odvajaju, ja ne znam. Oni obnavljaju svetinju. Ovdje se ne može pohvaliti nijedan od bogatih da nam je nešto obnovio. Možda je tako i dobro. Ipak što je narodno i tako skromno, Bog prihvata. Ja sam od prvog dana shvatio da ovo treba da bude narodni manastir, narodna svetinja, da postane jedan duhovni centar. Ipak sam nekako hteo da poslušam Svetog Savu, jer on je srpske manastire od uvek smatrao narodnim kućama i za radosti i za žalosti, i za zbegove i za druga okupljenja. I trudim se i verujem da nekako, zahvaljujući se tom apostolu Luki, to se stvarno ovdje događa. Ovdje su 3 slave manastirske, nijedna nije bez 1000 ljudi. Trudimo se, iako nemamo trpezariju, da nahranimo koliko se može, skoro sve. U dvorištu, jel? Da. Delimo kao u ratno stanje. Ali bude to i simpatično. Aleluja, aleluja, aleluja. Слава Тебе, Боже! Аллилуйя! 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 Слава Тебе, Боже! Аллилуйя! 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 Слава Тебе, Боже! Je li istina da ste bili u kliničkoj smrti? To je bilo pre 4 godine, pre nego što ću doći ovde. Imao sam operaciju sinusa u Beogradu na VMA. I to je sve bilo dobro. Preživelo se. Međutim, dobio sam neki antibiotik sutradan, intravenozno, koji je napravio neki darmar. I uglavnom, kad su došli onako da me spašavaju, ja sam već nekako prošao kroz taj... Ja sam mislio da sam nekako prošao neki zid, ne znam, nije šta se to odigralo sa mnom i bio sam nekim mnogo lepim oblacima. Eto, to je ovako nešto što sam doživao i znam da sam čuo jedan glas, ne dalje. Ja sam mislio da to glas lekara, međutim, izgleda je bio to glas nekog drugog. I eto, vratio sam se i posle, to je bio juli mjesec, a već oktobra mjeseca sam ovdje prihvatio ovaj. Kakav utisak ili pouku ostavlja taj doživljaj? Ili ga se ponekad setite, ili on nešto znači vama u životu dalje, danas? Pa meni znači da bez Božije volje zaista ništa ne biva u ovom svetu. I dopuštenja, sigurno. I da
da čovek nikad nije spreman da kaže ja sam sad spreman da se susretnem sa licem Božijim. Uvek je taj problem da li sam uopšte spreman. Ja sam imao taj strah jer sam osetio da se nešto ozbiljno događa prilikom te krize. I bio mi je veliki tu problem. I verujem da zaista nisam bio spreman. I ženje ide na savjet nečistivi, aleluja, aleluja, aleluja. Možda su ova vremena za koje kaže Sveti Antonije veliki, da će iskušenja biti velika i da će se ljudi poslednjih vremena spašavati kroz iskušenje, da će biti možda veće od onih iz prvih vekova koji su imali manje iskušenja. Ja verujem da je to tako. Gde se umnoži bezakonje ili greh, umnoži se i blagodat. Ja to imam ovde prilike da vidim, jer dolaze ljudi obremenjeni, znate. Dolaze oni koji zaista imaju problem i žele da ga reše. Dolaze oni koji pošalju razne vidovite babe, da im se pročita čak i određena molitva. Često ne kažu vračarska molitva, nego vračarska, što sasvim u redu jeste. I trudim se da jedne i druge primim bez neke ljutnje, jer mi na liturgiji uvek kad se molimo, molimo se za neznanja narodna. Znate, ljudi često dođu i računaju, ako im se pročita molitva, sve je završeno, on može da nastavi daljim životom da živi, ali je onda sve u redu. I onda se tu trudi malo, kad ga saslušam, a moramo. To je naš možda problem sveštenstva, danas što ni mi nemamo vremena da saslušamo čoveka. A mi smo radi čoveka. I Hristos je došao radi čoveka. Jer svaki je čovek ikona Božija, pa makar i ono staklo bilo zamračeno, čađom, pa kad se začeprka, uvek se vidi da tu postoji lik. Trudim se da tako prihvatim čoveka, mada to teško biva nekad. Potrudim se prvo da mu kažem da lako je pročitati molitvu. Bilo vračevsku, bilo neku drugu. Ali odmah se nekako ja pitam ga kad je pričešćen zadnji put, kad je postio, kad se ispovedao. I onda uzme primjer ovog našeg brda. Dokle ga nismo iskrčili, tu nismo znali da postoji voće. I svake godine moramo da krčimo. A tek šta je sa dušom čovečijom? I onda uvek nekako tražim da se pripremi za ispovest, da dođe drugi put. I u tome dosta se uspeva. Znači, oni koji to shvate i prihvate, ima učinka. Ima neki koji onako olako shvate, onda oni više i ne dođu. Ali je više oni koji dođu. Naročito mladi ljudi imaju ozbiljni problema i mislim da je sve upućeno protiv mladog čoveka. Svi hoće neko blaženstvo da dožive, to je sasvim prirodno, ali na pogrešan način. Bojim se da nemamo dobre temelje. Nešto se tu u detinjoj mladosti, u detinjstvu se nešto ne učini kako valja i kasnije dođu te posledice. E tako se tu trudim na jedan način i da opomenem kad treba i sebe i njih. I eto tako. Uglavnom, verujem da odavde svi odlaze, ako ne, utešeni, a ono sa željom da dođu drugi put. I trudim se po rečima vladike blažnopočivšeg i svetog vladike Nikolaja da ako dođe jedan sa jednom ranom, da ga ne otpustim sa dve. Страхом и радуйтесь о Ему,
jednostavno se trudim da ovde kad dođu, da budu na liturgiji kompletni. Tu se trudim. Trudim se da nekako svi pevamo zajedno. Održim neku kratku besedu za vreme liturgije, tema iz Evanđelja, onako je Evanđelje pročitano, a onda uvek molim one koji imaju iole vremena da ostanu posle liturgije, da nastavimo taj liturgijski život, i tu se događaju te interesantne ovako, ti događaji, te stvari, ti dodiri, jer tu mi ne razgovaramo samo o duhovnim problemima, nego i o životnim. Iako dođe nov neki, ja mu uputim malo više pažnje i čak malo i humora tu bude, znate. To je potrebno, jer ne treba samo zatezati. I kroz to vidimo stanje, znate. I uvek ja osetim onaj koji će sljedeći put doći, onaj koji ima nešto da razgovori, onaj koji hoće da razgovara o problematici. Duhovne sadržine, naravno, problem duše, jer to je danas što je zapostavljeno. Svi imaju taj problem, evo i kod dece, kaže, agresivna su deca, žale se majke. Svi kažu nekako, nema mira. I onda ja shvatam, to je poznato, duša je gladna, znate, napunjena je nečim što nije za nju. E sad to treba naći pravu hranu za to. A opet, ne prejesti ga pa da bude opet gore od onog prvog. E tu je postepenost jedna važna. Ja uvek što onako se trudim, to je da gledam, da nekako ga pripremim za jedno tako da dođe slobodno, da može da olakša svoje duše. Ja s njim uvek prvo vodim razgovor i trudim se. Ja čak stavim mi pitrah ili sednem i se gledamo. Nema tu da ga ja poklopim i pitrah pa kaže šta si zgrešio. Ne može to tako. Nego sedemo pa razgovaramo. Ja mu uvek kažem da sam ja grešan. I to kako? Nego eto, imam blagodat sveštenstva. Ono što nema ni psiholog, ni psihijatar. I kroz to se nekako oslobodi, a to je stvar srca. Mora njegovo srce da osjeti da ima neku slobodu, da može da kaže, da zna da ima poverenja. Znate, to je prvi osnov, da mi imamo poverenje. Šta je vera u Boga? Poverenje u Boga. Znači, moramo da imamo poverenje jedno. Da će biti bolje. Jeste. I ovdje to se događa i to me raduje, znate. To me raduje što ima. Evo, juče niste bili ovdje, nisam ni ja, silom prilika, ali ovdje je bilo juče preko 15 omladine koje su došli u akciju da sređuju drva, jer zima ide. Jednodušnost jedna, znate, i tu se spremi neki skroman ručak i oni peru sudove, to je, da osete da je to njihova kuća. Gospodnje, spasenje, depresija, kažu da je jedan od problema svetskih danas. Pa šta je depresija? To je lepo rečeno, nego mi hoćemo sve da nađemo neki lepši termin. Depresija, to je kao nešto umetničko. Depresija u ninije, to je mrzovolja, hladnoća duše. I sveti Jovan Kronštatski kaže, kad osjetiš u ninije tu hladnoću, znaj da je đavo tu, teraj ga od sebe. Eto, to je to. Kako, najbrže i najlakše? Pa eto, neka se seti, što rekao još tamo u početku, neka se seća malo i vaskrsenja, pobogu da smo ljudi za večnost rođeni, da je to ovo sve prolazno i da depresija je prolazna. Malo tere, malo od sebe, nema druge. Da spremaju dvorište, seku drva? Da. Sigurno, pa nema. Bez fizički rad je potreban kao i duhovni. Znači, i kad se to usto saplete, ja s njima radim, skupljam lišće i kroz to mi pričamo, ne vode se prazni razgovori. Iako ima tu pomalo i humor, ali kroz to se uvek nađe neki detalj koji treba da dirne dušu. Večnosti i vrednosti duše. To je mnogo važno i mislim da je najvažnije u životu.
za večnost. Za večnost smo rođeni, da budemo bogovi, samo sve oće na pogrešan način. Traže ljudi neke prečice stavljaju. Da, da, što pre, što bliže, mi smo rođeni za blaženstvo. To mi smo, treba to da... Nego samo što jednostavno nudi se na jedan pogrešan način i u stvari postanemo sluge đavolje posle. I sami sebi suvišni. Gospodnje jest spasenje i na ljudih tvojih blagoslovenje tvoje. Aleluja, aleluja, aleluja. Love.